Igor Vojnić Zelić, član ultramaratonskog kluba Paligo Palus, uspeo je da po treći put istrči ultramaratonsku trku Ultra Balaton u Mađarskoj u dužini od 212 km. Igor je od 160 takmičara trku uspeo da završi na 53. mestu. Ovo je treća godina za redom da učestvuje na ovoj trci i da je uspeo da završi ovoga puta sa najboljim vremenom. Ono za čega se sada Igor sprema je velika trka u Grčkoj krajem septembra, Spartatlon, koja se smatra krunom ultramaratona. Ovo je znači neka, ajde da kažem, jedna trećina priprema za tu trku. Sad kažem da bih to otprilike naslikao koliko još sledi, znači dve trećine još ostalo da se radi. Trka je stvarno teška, izazovna je. Ja sam prošle godine završio u nekom limitu, znači opet sa nekim skromnim vremenom. Ove godine će biti to, daj Bože, da bude i bolje vreme i da bude bolja pozicija i tako dalje. Pre toga, naravno, bit će još nekoliko trka, evo sada 14. juna, 14. i 15. zapravo na Paliću će se održavati državno prvenstvo 6, 12 i 24 sata ultramaraton.